izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan. Ana, naše veliko zadovoljstvo. Nama se u studiju pridružila jedna od najharizmatičnijih glumica, ali i naša koleginica voditeljka. Svi smo voleli njene emisije Jednostavan život, Leteći start, a sada sam sigurna da znate o kome je reč. Sa nama u studiju je danas Marijana Mićić. Dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan, bolje vas našla. Lepo vam je ovde, evo odmah da vam kažem na početku. Hvala što ste me pozvali i drago mi je, mislim da mi je ovo čak prvo gostovanje od kad sam se drugi put porodila. Mislim da nisam ni sa kim razgovarala. Ja mislim da ne. Generalno nisam ni sa kim razgovarala, tako da... Sem sa bebom, jel tako? Moram da ti priznam da smo se malo kao, imali smo tremu, da li ćeš nas odbiti ili ćeš želeti da dođeš i baš smo se obradovali kada smo saznali da ćeš sedeti danas ovde sa nama. E, hvala. Ja sam se stvarno, evo, malo sam se onako uljuljkala, znaš, ono jedno dete pa vrlo brzo drugo i nekako sve te mrzi da se pokreneš. E, onda je sad stvarno došao jedan trenutak kad sam sa svojim mislima i ovako kažem, ja bi sad stvarno malo mogla među ljude. Tako da ovo mi sad, iskreno vam kažem, prija. Jako. Drago nam je zbog toga. Drago nam je, vidimo da si raspoložena za priču. Jesam, pa jesam željna priča. S kim da pričam u kući. Mi smo juče toliko diskutovali o tome da li si ti bila u Letećem startu ili ne. Tražili smo po internetu, ali nikako nismo mogli da nađemo informaciju da li si zapravo učestvovala u projektu. Ali reci, ja sam bila u pravu. Ali je Sofija bila u pravu. Ja sam bila veliki fan. Žene su uvek u pravu, mislim, šta da ti kažem. Da, da, da. Ja mi sledeći put da se raspodaš, nego kaže, verujem, okej. Kako kaže, tako je. Tako je. Marijana, evo, mi smo i u najavi pomenuli emisiju Jednostavan život, koju si vodila sa tvojom koleginicom Anom Mihajlovskom. Kakva sećanja sada imaš kada je taj projekat u pitanju? Pa, lepa sećanja. Zapravo na sve svoje projekte imam baš lepa sećanja. Jedino što nije baš tako lepo je kad izračunam kad je to bilo. I evo sad je 2024. Znači 2004. Pa to je bilo pre 20 godina. I to malo zvuči onako strašno, meni bar. Ali i dalje ne... Ja samo ništa te prekidam, moram da ti kažem da se ništa ne menjaš. Pa jao, jeste, baš. I dalje je lepa kao što si bila te 2004. Hvala ti, hvala ti, ali to kad pogledaš snimke i slike, tek onda u stvari, ovako kad se gledamo ogledalo, kažem pa dobro, ajde, malo, nema veze. Ali kad pogledam slike i snimke od tada, sam u fazonu, bože, bože, kako sam bila, mislim, mala beba, bukvalno mala beba. Tako da, jedino mi je to nije baš neki najsrećniji moment, sve drugo, sva sećanja druga su vrlo pozitivna. Ovo što je Aleksandar rekao, ja ću se složiti definitivno, jer kada si ušla ovde, čula sam da su to bili komentari od svih koji su te pogledali u tom trenutku, tako da veruj mi, nemoj. I hvala ti, priči mi još malo, zato što znaš koliko to sad meni znači, znaš kako, prvo u ovim godinama, drugo, znaš kad se porodiš, pa još se nisi ni vratila u svoje neko stanje prirodno i telesno i tako dalje, onda ti stvarno znači da čuješ kao, da neko kaže, ja vidi kako je... Kako se ne menjaš. Hvala ti. Rekli smo Leteći start, Jednostavan život, kultne emisije koje su obeležile stvarno neki period... Vaše detinjstvo, ja? Naravno, da. Pa jeste, stvarno, ja sam obožavala to, tako da bila sam jako mala, ali su me puštali roditelji da gledam, tako da eto, svidelo se njima. Pa nisu to baš bile ni zabranjene za decu emisije? Nisu, ali moji roditelji su bili strogi. Nisu ti dali da gledaš televiziju. Ali to smo gledali, tako da je. Aha, e, dobro. To je bilo dopušteno. Čekaj, onda ti si sigurno gledala Bunga Banga Re. Da. E, pa to. Kako ne. Koliko para sam potrošio na pozive Bunga Banga Re. Ne, grešiš. To je bila jedina emisija tog tipa koja je imala fiksni telefon. To nisu bile one nule i oni pozivi. To je bilo fiksni telefon i RTS je tako tražio, tako da tu se nisi mogo tu da potrošiš mnogo para. Preko fiksnog. Preko fiksnog. Da, da, ali otišlo. Ali je bio normalan broj. Ne, normalan broj telefona, kažem ti, ono, normalan fiksni si izvao. Nisi izvao one nule i ono sve što skida. Ja se sećam kad okrenem telefon i čekam. Samo čekam i nikako da dođem na red. To bi uvek bila tuga. Ali mislim da se ne bih dobro ni snašla, ali nema veze. Dobro, bitno je pokušavati. Tako je. Rekla si nam sad, pomenuli smo te uspomene i sve to. Kako je izgledalo tada... taj moment kada si dobijala te projekte, u smislu kada si videla da će to da se ostvari, da si razmišljala da ćeš danas biti ovde gde si sada, da si drugačije zamišljala svoj put. Znaš kako, to kod mene nije išlo tako. Ja nikad nisam razmišljala kao šta će biti, šta treba, šta ne treba, kakav je ovo projekat, kako će to da se
prikaže, kako ću ja da se prikažem. Mislim, što se videlo mnogo puta da ja tako uopšte generalno nisam mnogo razmišljala, samo sam išla i radila sam ono što volim i što mi se sviđa. Zapravo, kada sam studirala sam glumu i na trećoj godini su mi ponudili Bunga Bangare i ja sam to prihvatila i tako su nekako krenuli jedan za drugim televizijski projekti gde sam ja shvatila da se zapravo i meni to mnogo sviđa. Pored glume koja je krenula paralelno, ali nešto kasnije. I iskreno, stvarno, nikad nisam nešto mnogo razmišljala. Samo sam želela da se to što radim tada, da se ja u tome osjećam dobro. Nisam želela nikada da radim nešto što je protiv mog bića. I to mi je jedino bilo važno. Kao i za sve druge stvari u životu. Bilo da šetam, hoću da šetam stranom ulice gde je meni lepo, gde se ja osjećam dobro i da tako idem. Hoću da pričam s tobom zato što mi je sad lepo. Ništa na silu, ništa zato što je to dobro, to tako treba, to tako mora ili je to neko tako rekao. Tako da, tako idući kroz svoj život, danas mogu da kažem da se osjećam jako dobro. Nigde nikad nisam bila stisnuta, terana. Jednostavno, mislim da je to važno, meni je to važno, da bi se na kraju svakog dana osjećala dobro, što je, ja mislim, i poenta života. Ovo si jako lepo rekla i dopada mi se. To ćeš ti tako za 20 godina, veruj mi. Pokušavam da se vodim time i mislim da to jeste stvarno najprirodniji put. Samo tako radi, jer to je zapravo jedino gde ti posle, kroz neke godine, ćeš moći da kažeš pa nisam pogrešila. Iako je, možda je bilo pogrešnih projekata, ali nisam pogrešila zato što je meni tada bilo dobro i ja sam se osjećala lepo. Tako da tu, mislim da tu nema greške. Sve što je iskalkulisano, znaš, kroz neko vreme možeš da kažeš nije trebalo, nije mi to bilo, uf. Ali ako tebi tad lepo, to stvarno onda teško da možeš da kažeš. Sad sam baš htela da te pitam, ako si se uvek vodila tim svojim osjećajem, da li si nekad naišla na tu grešku da kažeš sebi, e, ovo mi nije trebalo? Iskreno ti kažem, nisam. Čak sad bi ja morala to detaljno da stanem, da razmišljam, da vidim šta je bilo, ali ako je i bilo pogrešno i ako nije bilo najbolje, tada je bilo dobro i tada je to trebalo da se desi. Tako da, mislim, svi mi grešimo, naravno, nemojte da mislite da ja sad za sebe pričam da sam ja radila sve najbolje, sve najlepše i kao, ne, daleko od toga. Ali mislim da je tada to tako trebalo i to je moje. Tad mi je bilo okej. I danas mi je zbog toga okej. Samo da se u tom trenutku ne osjećaš da te nešto steže, da ti nešto smeta, jer to sve ima neke posledice. I obrnuto, naravno, kad je dobro imao posledice da ti posle bude dobro. Pomenuli smo sada tri projekta. Imala si zapravo mnogi televizijski formate u kojima si onako ostala upamćena i koji su možda i zbog tebe ostali upamćeni, ako smijem tako da kažem. Pinkove zvezdice. Da. Jedan predivan dečiji šou. Koliko je ponekad bilo teško voditi tu emisiju? U smislu, to su mala dečica koja imaju tanana osjećanja i koje, verujem, imaju velike snove. Da. Pa da, mnogo je, to je onako, znaš, kad si sa decom pipavo malo, u smislu, ja sam navikla da odreagujem iskreno i onako kako, bez nekog zadrške neke, kao sada mi ovde razgovaramo, pa ja treba da porazmislim da li ću tebi nešto da kažem što ti se neće dopasti. I to kad radiš sa odraslim ljudima, to nekako ide. Ali kada radiš tako nešto s decom, tu već moraš malo da vodiš računa šta ćeš da kažeš. Ali onda se ja nekako prebacim na njih i na njihovoj sam strani, kao i sada sa svojom decom. Mislim, ti moraš biti iskren, ali nežan. I samo je bitan način na koji nekom nešto govoriš. Mnogo puta i u životu, u komunikaciji, kada pričate sa bilo kim, manje je bitno šta govoriš, više je bitno na koji način ćeš to nekome reći. I onda kada ti detetu kažeš, baš mi je žao što sad nisi bio dobar, nisi bio najbolji, to ne zvuči strašno. Ili kad mu kažeš, nisi bio dobar. Mislim, samo te neke finese, ali meni nije bilo teško da se, ono, što se kaže, prešaltam na tu nežnost. Tako da mi nije bilo teško. Bilo mi je samo lepo i volim rad sa decom zato što upravo zato što tu onda ne moram ni da kalkulišem, ni da kao porazmislim, nego samo taj način na koji ćeš im se obraćati i onda vam je nekako ste tu jedan na jedan i to je super. Ti imaš, evo sad kad smo pomenuli deca, imaš dve devojčice. Koliko te je to zapravo promenilo? Pa znaš šta, mislim da nije. Ne znam, sad bi morali da pitate to neke druge ljude, mada mi kažu drugarice da sam se promenila, ali ja ne znam kako sam se promenila. Ne umem ja da ti odgovorim stvarno na to pitanje.
baš ne umem. Ja mislim da nisam. Jel možda izlaziš u provod sa drugaricama? Možda misle na to? A ne, u tom smislu sam se ja odavno promenila. Ja već 10-11 godina ne izlazim baš nekako kao ranije. Sad izađem ponekad, normalno, ali teško je. Znaš, kad imaš malu bebu, to je jako teško zato što ne možeš da se naspavaš, a to je preko potrebno kad izađeš, jel, da se naspavaš. Tako da je moj izlazak, na primjer, evo, sad sam pozorišna predstava, jedno piće i kući. Ali, u stvari, kad bolje razmišljam, stvarno to tako već 10 godina tako izlazim. Nisam se promenila. Volim da sam sa decom svojom, ali isto tako volim i da sam bez njih, iskreno da ti kažem, zato što to je jako važno da... Da imaš vreme za sebe. Da, moraš, zato što psihofizički posao je biti mama 24/7. Ja tvrdim da niko nikada ne može da ti objasni koliko je to teško dok ti se to ne desi, pogotovo kad si već malo mator. Zato... Treba da imaš dete što pre. Hvala ti što sam postakla Aleksandra koji mi to priča često. Evo, veruj mi. A vidjet ćeš, to je jedina žal u mom životu je što nemam decu od, na primjer, 20. godine. To je jedino, ali prosto dobro, to je takva stvar da tu ne možeš baš sa ti da sam odlučiš kad ćeš. Mora da se poklope još neke stvari. Volim da sam bez dece zato što stvarno moraš da se proluftiraš. I psihički i fizički. Tako da... A na koji način se ti provociraš? Na razne načine idem i na kafe, išla sam čak i na putovanje s Milošem, sa mužem bez dece, i odem uveče na piće, idem na treninge. Nekako nije to količinski kao što je bilo nekada, ali ću se i stremim ka tome da se u fulu vratim kao pre nego što sam prvi put zatrudnela. A kako izgleda onda sad to putovanje ti i suprug bez dece? Jel se ponašate kao onda na početku veze, na početku braka ili su tu ipak ono pitanje gdje su deca, šta rade? Pa naravno da imaš to, naravno, ali nekako kad decu ostaviš u sigurnim rukama, stvarno možeš da odeš. Bili smo do duše samo 2 dana, ali ja sam svima pričala kao da smo bili 10. Deca su bila na sigurnom, nisam morala da se brinem što se toga tiče. Čak i beba bila baš mala, nije imala ni 2 meseca. Ali smo uspeli i ja se nadam da ćemo sad to i što pre ponoviti. Kad si sad pomenula ovu temu, kod nas nekako ljudi umeju da osude majke kada imaju taj stav da im treba vreme za sebe, a zapravo je to jedini zdrav način da mama bude baš ta dobra mama kada ima to vreme za sebe. Jel si nekad naišla na neki negativan komentar kad si rekla, ljudi, ja moram da imam vreme za sebe da bih bila baš tako dobra mama? Pa nisam, znaš šta, nisam naišla, meni lično to nije niko rekao, ali ja ne bih nikad osudila, na primjer, mogu ja lično da imam neko svoje mišljenje, neki svoj stav o mamama koje su iz onog fazona, znaš, kao ja moju bebu ne ostavljam, ja sam 24/7 s mojim detetom, ja sam prava majka, mislim, niti si ti prava, niti sam ja prava, niti si ti pogrešna, niti sam ja pogrešna, tu nema prosto, da, ako ona to tako stvarno osjeća, onda je ona žena u pravu. Ako ja ovako osjećam, pa ja sam u pravu. Nema sad kao da se tu meri količina ljubavi. Možda ja volim više, možda sam ja bolja, možda i nisam. Nije ni važno. Mislim da zapravo svako treba da radi onako kako on misli. Ne mogu ja da određujem nekoj drugoj ženi kako će da se njen odnos da pravim s decom, niti neko treba da se meša u moj. Ako ja mislim, opet se vraćamo, ako meni je ovako dobro i moje deci je dobro, mislim da je to sasvim onda okej. Da li sam ja 30 minuta s njima ili 20 sati dnevno s njima, ako je nama svima divno, to je onda naša stvar. Mislim, sve je individualno, svaka porodica na svakom nivou, bilo s decom, mužem, svi mi funkcionišemo različito. Ali nema nigde zapisano kako to treba i ko je u pravu. Tako da, od kuće do kuće, kako ko voli i kako kome prija. Vodiš se osjećajima kroz život. Uvek, uvek u životu. Mislim da, da. Da, to je, po mom mišljenju je to... Jedino ispravno. Lepu si poruku sad poslala. Verujem da će se, ja sam sad malo zapitala kao, verujem da će i naši gledalci sad. Ja bih se sad malo dotakao i glume. Nekako sam ja dočekao tu temu. Tako znam, kao tvoj kolega glumac, ja dočekao, mi smo se raspričali, izvini, molim. Igrala si u seriji Ljubav i mržnja, koja je onako bila baš ispraćena kod nas. Šta misliš, da li danas postoje takve serije? Pa iskreno ti kažem... Pa ne znam. Ja sad nešto vidim da svi nešto rade drugačije. Mislim, evo sad se reprizira, na primjer, Bolji život. Ja to gledam. I ja sam baš pitala reditelja
mislim da je i Sloba Šuljagić. Nije, nebitno, ali sam ga pitala zašto više ne postoji takva serija. Ne postoje serije zato što se ta serija snimala jedna epizoda 7 dana, a serija traje 20-25 minuta, tako nešto. Znači, taj kvalitet mi nećemo imati. I Ljubav i mržnja je bila, kad je to snimano, im sad ću ti reći, 2007. i 2008. Znači, i hahaj, to je neka bila topla priča, lepa, porodična, ti sedneš da gledaš, nije se jurcalo, nije se žurilo. Ne kažem, ima i danas kvalitetnih serija, ali sa tom tematikom, to da traje tako dugo i da to ide porodično uveče, nema. Ima ono, ima 10 epizoda, ali sve te teme, vidiš, ne znam da li smo mi kao društvo malo, mada ja iskreno mislim da našem društvu malo fali ovih blažih tema, nekih lepih priča, ne moraju da budu ljubavne, prosto svakodnevne, porodične, znaš, to nam definitivno nedostaje. I žao mi je što nema i žao mi je što se to ne snima. Kažem, opet, ima mnogo kvalitetnih projekata, ali to su sve ono, da sedneš, odgledaš i to je to. Nema tu uživancije, nisu to one serije koje bi ti puštao iznova, iznova i da ti nikad ne budu dosadne. To sad, danas, ne postoji. Tako da meni je jako žao zbog toga. Da, to su neke serije koje su stvarno obeležile vremenski period i sada i dan danas ja isto kako god vidim na TV-u, ja gledam te serije, pogotovo što i na YouTube-u volim da pred spavanje gledam domaće serije, to mi je neki ritual, nebitno. Lepo te uspava, pa da. Da, ali mislim da nekako nam fali još toga, složila bih se stvarno sa tobom i volila bih da se snima još i volila bih da vidimo tebe. Još u takvim stvarima. A šta misliš, koja je tebe uloga najviše promenila tvoja? Ili koja ti je najviše značila? Bi mogla neko da izvojiš posebno? Pa znaš šta? Ne, iskreno ti kažem. Jedna od omiljenijih mi je, na primer, u seriji Tate, kad sam igrala frizerku u Goricu. To mi je, zato što je takav lik bio da mi je to stvarno bilo toliko inspirativno i da sam ono sa tolikim osmehom odlazila na to snimanje jer sam znala wow, sad ću tako da se zabavljam, što je i poenta ovog našeg posla na kraju, zabava. To mi je jedna od stvarno omiljenih i jedna prelepa uloga koja, ne znam koliko su gledalci uspjeli, to je emitovano, ja mislim, na Superstaru. Zove se Ljubav ispod Zlatnog bora. Ne znam da li vam je to poznato. Tu je Katarina Radivojević, ja, Ivan Tomić i Marko Marković smo četiri glavne uloge. To je serija koja ima 10 epizoda, koju smo mi snimali pre 3,5-4 godine, 2020. na Zlatiboru. To je režirao Sloba Šuljagić. To je nešto što je... Ja sam odgledala svih 10 epizoda u cugu. Niti mi je bilo dosadno. Ja sam toliko uživala. Prvo što su bili prelepo sniman Zlatibor, ti kadrovi. Onda ta tema, isto jedna lagana, lepa, ljubavna priča. Ništa pretenciozno, ništa onako, stvarno, evo, tu bi seriju, na primjer, sad posle 3 godine mogla da pogledam ponovo. I to je trebalo da se pušta i na Pinku. Baš mi je mnogo ljudi ko nema tu kablovsku, sad ja ne znam kako to gde ide, pitalo kad će, rekao, stvarno, ne znam, nije do mene, ali eto, i to je jedna od, na primjer, uloga koja se meni jako dopala. A žao mi je što opet veliki deo publike to nije imao priliku da vidi, ali se nadam da će moći u nekom trenutku. Ali sada mogu na internetu da gledaju. Nisam sigurna, ne znam, ako se nije izemitovalo na nacionalnoj glavnoj frekvenciji, ne znam. Istražit ćemo mi to, pa ćemo uputiti ljude kraj malih ekrana. A kada oni tebe mogu da vide češće na malim ekranima? Jel planiraš nešto novo? Pa znaš šta, iskreno, što se tiče glume i pozorišta serije, to sad trenutno ne, jer to je zaista mnogo vremena. Ja imam malu bebu i ne želim, eto vidiš, sad sam ja divna majka, ne želim da je ostavljam svaki dan po ceo dan, ali što se tiče televizije, to bi mi, na primjer, sada taman nekako prijelo, jer to nije ono svaki dan po ceo dan, tako da možda nešto. Zavisi, ako vodiš Blitz dan, onda je svaki dan, znaš. Jel da, radite svaki, ali dobro, ali nije po ceo dan. A nije po ceo dan. Šalim. Tako da, eto, vidjet ćemo, kažem ti, beba tek će sutra da napuni 6 mjeseci. Pa taman i ja još malo da stanem na noge i onda ćemo da vidimo šta će da se desi. Ali da, definitivno sam spremna sam da radim to, da. Onda ćemo se pozvati sami u sljedeću emisiju, jel može tako? Slobodno. Hvala ti puno što si bila danas sa nama. Hvala vam, hvala vama. Divni ste i vrlo prijatni i lepi i mladi i želim vam sve najlepše u daljim vašim karijerama. Hvala ti puno.